Obožavam kad u Grand Areni naletim na protivnik koji ima 7 GL-ova, sve brodove i slično. Znači, prosto obožavam. Na moja 3 GL-a to je savršeno. Tako da, evo ga, gornji zid, Lord Vader i Sith Emperor. Sith Eternal Emperor. To još i nekako. Ali me malo brine ovaj donji zid. Gde imamo Rivu i Rey. Imam 3 GL-a, od toga mi je jedan u odbrani. Znači sa 2 GL-a i Starkillerom treba skinem ta 4 tima. Kako ćemo to da izvedemo, vidjet ćemo. Ali ajde probamo Starkillera. Sad na, kad je 5 na 5. Da vidimo ovaj, kako će to da izgleda. Imam problem što mi je Old Ben postavljen u odbranu, tako da ćemo morati s nekom zamenom da se poslužimo. Idemo bez tanka, da probamo bez tanka nešto da uradimo. Morat ćemo neki datak nam da stavimo. Pa da vidimo kako će to da izgleda. Se nadamo najboljem. Ovo ako puknem, teško da ću proći frontalne zidove u areni. Starkiller je ozbiljan ovaj counter za Rey. Nisam se iskreno nadao ovako jednostavno skidanju Rey. Ajde da vidimo kako ćemo i sa ostalima da prođemo. Ali za sad to sve deluje ok. I još sa Jodom, tek se to meni sam nadao da će i onda preživi. Ali eto. Ipak je moguće. Znači da bi uspjeli da healujemo Jodu. To bi bilo sjajno, ono kao uzemo pune banere i ta priča. Ali teško da će uspjeti da se healuje do kraja. Svemu, iznenađen sam i zadovoljan sam. Starkiller je ipak mnogo lakše. Mnogo ga je lakše uzeti nego Rey, a da je ovako pokida jednostavno i brzo. Svaka čast, šta da kažem. To je to.